danas u još jednoj epizodi MED15, sa vama je Matija i s vama je... Alo? Na poslu sam, da. Snimamo. Čekaj, aj čujemo se kasnije, imam poslu. Evo. Hajde snimamo bre, pa desi ti. Ćao svima, izvinite, imao sam nekog posla. Ajde, sad ću ovo na početku proći, pošto objasnim ti. Znači, što to ne možemo dvoje. Ne možemo dvoje, to još nije misija. Znači sad ću malo voziti. Pazi da te milicija ne vidi, nemaš vozačku. Da te ne hapse. To će potrajati kojih... Maksimalno 3 minute. Da, tako negdje. I onda se bacamo na misiju. Tako je. Kako se zove misija? Ono što je nešto trebamo onog bika, nahraniti onog raptora. Da, treba je nahraniti raptore. Srbi me nešto tu iza. Evo je, bankomat ili jukebox. A ću malo odmarati, ubijat ću oko, evo pogledajte kakav je moj bratić, izum izumio, možete oko ćeš, pa ti. Paš je, fancy. Mislim je Srbi oko. A pa dobar je patinat, morao bi ga preporučiti ostaljima iz rajtina. Daj mi ovo drugo počešiti. Bo te tuhnem. Evo kao što ste vidio, odlične su. Evo što. Aj, vozi mala. Vozi. Čekaj da si popio malo. Evo naš glavni sponsor Cedivita. Nema ništa, sve si popio. Aj. Nema vezi. Evo kratki filmić. Kratki? To je najduži valjda. Samo gledajte, sad ćete se upoznati s dinosaurima. Sviđi mi se vi, terenci. Ova tu nešto blaburi. Ovo je samo okrenuo mala, šta ćeš ti tu? Evo ga. Pijeniš? Duga vrat. Sad će ovi malo popadati u nesvijest neke. Bi ti pao nesvijest da vidiš dinosaura. Ne, on bi pao. Da vidi tebe konja, a? Ovo ga ja naučio kako piti iz zapada. Teslamo. Što ti znao da to je Jurassic Park? Ne, nisam. Pa, ma kakvi? Ja sam mislio, to je moj vrt. Ovo je moj pametni bratić, vidite ga kakav je. Stvorenje i po. Ima sad vozi mala. Aj, sjedi unutra. Ima. Te nisi pustio da idu pješice. Tako. Ima vozi. Ajde mala, idemo tu prvo na ovu stranu da rešimo. Da otvorimo ova vrata. Jednostavno su mogli napraviti da kad mi dođemo da se otvori, pošto je vozimo šefa tog parka, a ni? Logično. Eto, tu složimo. Idemo dalje. Treba nam ovaj lik sada. Ja mislim da tu, tamo ono prerežimo je tako. Tako je. Evo ga, sad ćemo to brzo. Crne cnjike. Ti si rasista? Nisam. Onda dobro. Kakav ključ ima čovjek? Ključetu. Da te opali. Plava. Čekaj, gdje? Evo je. Pokupio sam ja plavu, mašala. Opa, mašala, skoči gore. Idemo to razbiti. Razbijemo tri kutije i ovaj zadnji je samo to što trebamo da složimo. Bez, bez. Evo ga, sad će se vrata otvoriti. Imamo 69.000, mislim. Ovo je dobra bravica. Tu neće ni dinosauri proći, a? Ne. Idemo sada u kola, da smo brži. Sedaj bre. Gledajte ovo, koja je to mašina? To ti je 200 konja. 4 puta 4. Da, 200 konja. Evo, kao što vidite, ovo je neki muzej. Ooo, joj, skrenuli smo!
Sletili smo sa ceste. Samim štetu radiš. Idemo unutra, sad će tu biti malo smijeha, ja mislim. Tako je. Idemo malo da vidimo što ima tu, imamo dvije trokulice, četvoro kotaša, malo paprati, imamo tu malo bora, idemo vidjeti što je iza vrata, dobra, nema počevina. Ništa. Dobra, dobra. Evo, filmić opet. Sad će ove to nešto potrgati. I kao što možete predstaviti, kamo će pasti? Liku na glavu. Sad će vam prikazati filmić kako je, znači, komarac isisao krv iz dugovrata, ono koji ima dugi vrat, logično. I kad je to isisao, sletio na drvo, smola ga prekrila i to su našli dva znanstvenika koji su onda i to proučavali i na kraju su uspjeli dobiti bebu T-rexa, mislim. Evo ga. Odlična smola. S bušljicom on je to, a? Šaljica. Sad će se roditi mali dinosaur na dvije noge. Dobra spravica. To bi tebi trebalo za kajganu, a? Sad ga nećemo ću loviti. Evo ga, on je tu se tučio, a on je tamo, vidite, iz aparata. Znači ovo je raptor tamo što vidite i evo misije. Evo je kaves, možete prepostaviti ko sam ulazio unutra, sad će biti doći će. Krava, big kojim ćemo hraniti. Ti riješi gornji kat, ja ću donji. Može. Ajde, evo opet ovaj srenaka. Do you remember? Sjećaš te. Daj stisni F2. Evo me. Ja idem donji kat onda kako smo se dogovorili riješiti. Može, ajde, ti odmah i kameru rokni. Čekaj da ovako uspavam, da mi ne smeta. A padnu na pod? Ko? Ovi koji ih uspavaš ili? Ne. Ma imam pancirku, valjda čovjek. Jel ćemo neku palmu. Ajde. Kao što vidite, već smo sakupili preko 10, dobro nije 10.000, sad će uskoro, evo, uskoro će 10.000. Sad će to, brzo. Evo ga, već smo na 10.000. Opet mi neće skakat. Ajde, skoči, bik jedan. Ovo je neki električar tvoj. Da mi ti smetiš. Ja ću dolje sve porazbijati, bolje me briga. I kantu za smeće sam njim razbio. Ajde, kad ti završiš gornjim katom, dobro, ti ono sve tamo otključaj mi. Ajde. Ja ću voziti kravu, može? Ajde. Pošto ti nemaš vozačku za životinje. Pa ajde, nećeš moj... biti neki daljinski, šta je to već, neki uređaj. Istraživač. Evo ti ga. Ko katapult. Ajde, nađi ti sada to. I onda dođi si kamere riješiti. Ajde. Koliko si za sada riješio? Dvije? Jedno. Dobro. Evo, već smo na 20.000. Ovaj bit će još malo tam pričekati, nikomu se ne žuli. Sve će biti po jedan. Da. Ili ne. Da, ili ne, vidjet ćete što će se na kraju desiti. Opet sreća za mog bratića. Samo A, V, C. A, V, C. A, V, C. Dobro. Ja bi mogao s lopova iti. Iz brave. Ja sam već električar. Ajde, dođi mi dolje pomoći dok kamere... U stvari prvo si ti kamere sredi pa dođi onda. Jer dolje ima još puno posla. Ima šta? Ima. Sve smo razbili. Ajde ću već. Sve treba porazbijati. Tako je, da nam potreban.
potrebno sam kockice, nećemo reći novac. Da. Tako, sve razbi, sve razbi. Nije naše. Ajmo sad, daj ti tam kameru. Aj, kameru, ti riješi, ja idem pobika. Sim ga odključio ili moram ja sa strujom? Ja ti moraš sa strujom, pa ja imam ja... Pendreka. Šake spraviti, bi trebala elektraku od nas imati. Da. Ja sad ću me gore stvoriti. Ja sam sve kamere. Ne bi te stvorilo. Trebalo bi sad svi. Ježi sad. Samo da nam se sada potrefi da se onaj probudi gore. Jer ako da. Se ne probudi, onaj... Uzalud nam sve. Da, možemo opet gasiti snimanje. Čekaj, ti ga parkiraj, ja ću da ga uspavam. Aaaa, pik. Uspavaj ga bre. Ne mogu. Sad ću ga. Aj ti prvo gore onoga tuhni. Samo ako ga probudi. Ajde, probudi ga. Molimo te, probudi ga. Evo i alarma, sve se pali. Konačno. Da, probudio ga ovaj put. Prošli put ga nije probudio i nije nam dignuo ovu metu. Da ga uspavam. Evo, direkt u... U rešitke, evo sad se dobio ovo. U bulju, a? Evo, sad će biti mirniji. Idem ja. Ježi sad. Idem ja vozačko za dizelicu. Ajde ću gaš malo da ga prije, ajde ću ga malo da koljem. Što ovo je dolje, bolje ga noga sada, šta govori, da ga pite. Ne znam, alo, maknim se. Pazi da ne bacim kravu na tebe. Nemoj. I sad kao što vidite, sad će biti jedan kratki filmić. I... Horror filmić, sada se pazite, krvi će biti. I sad ovo što ćete vidjeti nije za mlađe od 18 godina. Da. Sve ide po planu, ali... Evo, konjine. Evo, krava vozi dizalicu, ima i ona vozačku velju. Idem ja unutra, malo će me krava unutra stajati. E, sada da ti pokažem jedan bak u igrice. Vidiš da je šešir odletio? Da, aha, on će ga imati. Da, na kraju će ga imati. Sad će ga krava dići van, samo smo odjeću, evo ga, ima šešir sada. Evo. Samo smo odjeću pojeli. Šta skiva ima bokserici čovjek? Evo kako sto kola. Da, na struju. Sve se njim ruši. Kod mi prođemo tu više trava ne raste. Tako je. Evo. Evo bolesnoga triceratopsa. Kojega ćemo sada mi brzo izlječiti. Evo si izlazi van samo on. Nastavlja bolešnju. Taj dinosaur triceratops, ja mislim da se zove, on je bolestan. A mi ćemo ga izliječiti muharom i slavledom. Uskačemo, a? Ajde. Vidi, djeca. Moj si. Ubi ga, ubi ga. Moj si. Gledaj sa to. Opa, idemo govno. Smrdi je velje. 2 metra od mene. Šta dva, 4? Evo, moramo naći mrkvu, jabuku i sladoled. Da ga izliječimo. Evo još jedno. Kovance. Aj ti odi ovo tu nađi, tantije. Vidi. Ovo tu imaš za istraživati. Idem. Ili pucam. Ajde, tu sad će izrasti biljka. Opet nešto za tebe. Ajde, mislim. Ne mogu skočiti gore, uspio sam. Opet mislim nešto za tebe. Šta ovo? Ne mogu skočiti gore, šta je ovo? Čekaj, treba pucit, ne treba. Joj, sada, opet neću uspjeti. I opet, neće mi skočiti. A, baba me ne sluša.
Gledaj ovo, ne mogu gore. Gledaj sada. Tu skočim, tu skočim i tu skočim. Bravo. Jeb. Ježi, ježi majmune. O ne. Zapeo si, a? Usmrdio se. Idi ti to tuče. Ali ne, ti si zapeo, ajde da te ja odguram, evo ga. Spasio sam te. A što za njim treba? A ništa. Ajde odi ti, vidiš ovo gore sredi. Vidiš ono, tu po tim biljkama ti odi. A ja ću naći, idem odnesti mu mrkvu. Ajde ti to gore sredi, okej? Okay? Evo ga, za sad smo mu dali mrkvu. Idemo mi tu dalje. Ti to sredi gore. Ja tu vidiš, sad im već mrkvu. Ja malo. Imamo Tarzana, nema veze, evo ću vam nešto za razbiti. Ne mogu se tu opet popenetrati gore. Jao. E, bravo. Nakon 10. pokušaja valjda. Pošto ovo misija i dalje moramo sakupljati novce. Jer još nismo dobili True Survivor, evo ja opet skačem u govance. 3 metra od mene, a? Evo, ti imaš nekakvu, šta je to biljka? Evo, našao sam sladoled. Evo, ja sada dolazim gore, samo da mu stavim sladoled u zube da ga pojede. A si ti sejvao možda? Ko ja? Da. Ne. Aj, sejvaj. U svaki slučaj. Vidite ovu aparaturu za sejvanje. Enter. Enter. Zato ti cancel dolje. Ne, ne, gore odi. Gore odi. I sad enter. To. Evo sad to možemo razbiti. Da nam da nešto para. Evo ja već gore zalivam lozu. Zalivaš lozu. Šta ovo tu nešto raste, gledaj ovo. Ej, to ti kanabis, a? Odgajaš. Nije. Moraš biti tio pa će nas čuti. O ne, ne, ne! Kako idem? A, viš gore. Ispao sam skroz dolje. Moram sada se vratiti. Op! Op! To pusti, tu sam ja bio. Op! Tu ćemo sada dobiti gore, vidiš gdje sam ja dosta novaca dok razbijem ovu mahunarku. Meni su sve biljke su mahunarke. Dođi Zeko, ajde. Ne mogu ga... Malje je brz vidi ga. Brz je malje pogara. Ajde. Ajde pogodi ga već jedan pat. Pijećeš me u dinosaura točno u glavu. U čela. E sad ću ga voziti. O, bježi, bježi. Ovaj divlji. Sinek, ja sam dinosaur. Bježi. Dađi vamo, dađi vamo. Dađi vamo, ako smiješ. Dađi vamo, ako smiješ. Dođi. Dođi. Ode automobil će. A nisam ja kriv, šta sam ja tu. Dođi dade vozačku, čekaj da te sredim. Dođi. Dođi. Evo ti. Što ćeš ti mene u dupe, sad ćeš ti vidjeti. Ješ kao pet koji bunja. Sad dok te roknem. Ajde, treba pogoditi ovaj kamen, što, 23. Još je jedan negdje. A si bilo ovom govno? Au, čovječe. Ubio sam te. Ajde, sve tu treba. Dobro, dobili smo True Survivor, sada samo možemo nastavljati dalje. Ajde, odi preko ovoga. Gdje je baba? Ja upravljam sa dinosaurom, dobro? Nemoj. Nemoj ko bogate moj. Počela je kiša koliko ja vidim. Evo treba tu malo praviti ovaj most. Šta to već? Au. Treba proći i preko. Evo ga. Ovo samo treba zaliti da napravimo most za dinosaura. To ne znam plivati. Evo sad ćeš tu dobiti ogromni most. A kakav je to most? Au. Sad će i dinosaur preko doći. Nemoj,
Ajde, odi Simo. Ja ću tu sve razviti već dok ti dođeš. Evo ga, 3 od 3, imamo 3 škrinjice već. Pa tu se neka vrata, danger. Pogledaj koliko to novčića sam skupio. Oprostite na smetnjama, malo prije nam izašla neka greška, ali to se ja mislim neće vidjeti u klipu. I nemojte zamjeriti. Da. E, moramo ići dalje. Sad si ti dinosaur, ja mi... Ne, ja sam. Ajde. Čekaj, ja to zvučem, makni se. V, S, V. V, S, V. Ja tu radim neke potrese malo. Evo ljudi, opet smo provalili u neku bazu podataka. I otključali vrata. E, tu se kilova. Ajde, ja ću to sve razbiti, ti pogodi više ono, tam ti je meta gore. Sad ću ja, da ga uzmem. Tu treba nešto zaljeti, vidim. Jesi li ti to riješio? Ko bok. Odi onda na drugi kraj ti, ja ću doći sada. Vidiš što sam našao? Škrinjicu. Ja ću odo tako zadati me malo pa razbijati. Evo ja ću sada gdje doći. Daj mi koliko tam ima municije. Biće neka američka vojska. Šta to? To trebaš ti ja mislim. Sad ću ja to, tu ima posla dosta. A ti si još tu? Da. A gdje je dinosaur? Ostao. Tamo, trebamo mu otvoriti vrata. Ne može on proći. Evo, grmlje. Ajde, ti to sve porazbije, ja ću tu prolazit misiju, okej? Okay? Ajde, razbij. Već smo skupili preko 90, alo, stani, bližimo se 90 tisuća. Juri. Daj, razbije ono tamo radiže, nemoj tu. Kolna, fuj. Ja se samo s tim bavim, ja sam wow. Drag pumper. Daj razbije tu dolje odi, viš tu imaš, gdje ti ova stoja bila. Dolje, tam. A čekaj, imaj tu. No. Sve do tu smo, gdje stoja? Tu. Viš koliko ti još ima, a nema ništa. Dobar si. Ima tu šta? Nema. Evo sad ću ja pustiti dinosaura unutra, evo sad ću ja provaljiti jednu, bravo, gledaj. Ja pucam. Ovo je teško vrtjeti, moram stiskati 300 na sad. Čekaj, ti ja pomognem. To nam je, daj stisni J. J, pa stišćem. Ajde, moj dinosaur. Ovo je pajser. Daj sad to. Ti ćeš mene. Aha. Mijenio sam nikada. Opet sam ja dinosaur tušao. Evo, razbio sam i ovo. I dobili smo DNA od tog dinosaura, to je jako dobro. Bravo, bravo, mali. Idi unutra. Ne može on tu proći. Opraštamo sad njega. Ćao, frende. Dobar si bio. Još malo ćemo skuhati na njega. Evo, malo filmića i tu ćemo sada završiti epizod, jer ja mislim da to tu kraj misije. Ovo je neki zločesti, vidite i sami. Neki izdajica. Evo ga, prošli smo misiju, sad ćemo vidjeti šta smo sve dobili. Gledaj koliko imam novaca. Imamo sveka dobra kola. 160 tisuća će biti, da. Da idemo. True Survivor smo dobili, ja mislim. Sigurno. Mogli smo ih dva već dobiti. Da. Smo skupili. Uključili smo neki klik, doći ćemo samo sad skipati. Evo i dobili smo triceratopsa. Dosta toga. I tu bi završili epizodu. Znači to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.